Da bismo uveli red u Srbiji, čeka nas težak posao. Na sreću, suverenisti imaju najboljeg čoveka za to. Naš kandidat za premijera Republike Srbije i predsjednik stranke Dosta je bilo, gospodin Saša Radulović. Hvala, prvo veliki pozdrav za Niš i za Nišlije i Nišlike. Ja se uvijek ovde fantastično osjećam u vašem gradu i verujte mi, ovo ne govorim u svakom mestu. Tako da, jedna stvar koja nas sve krasi zajedno, mislim da ste to mogli da i vidite iz svih izlaganja do sada, je mi smo iskreni ljudi. Mi vam kažemo ono što mislimo. Ono što vidimo, to čujete od nas. Ne komplikujemo, ne koristimo velike reči, obraćamo vam se kao ravnopravnima, kažemo vam kako mi mislimo da stvari stoje i kažemo vam kako mislimo da treba i šta treba popraviti. Stranke vam obično pred izbore, i to je već postalo onako malo komično, jeli, krenu da obećavaju kule i gradove. Pa onaj iz SNS-a u Beogradu, on će da ima plate od 1.500 evra, ne znam za koliko godina. Pa ovaj drugi iz opozicije isto tako. Pa će valjda da se takmiče ko će više para da podeli kome, a vi na kraju znate da od te velike priče zaista nema ništa. I kao što ste čuli sve govornike do sada, tako ću vam ja podvući, mi vam ništa od toga nećemo obećavati. Pošto i vi znate da su sva ta obećanja samo šarene laže. Ima jedna stvar koju vam obećavamo, a to je sistem. Problem u Srbiji je što nemamo sistem. Imamo samo samoproklamovane vođe. A nama treba sistem sa jednakim, jasnim pravilima, jednakim za sve, da taj sistem radi u interesu građana. E to je ono što mi treba da donesemo i što donosimo u ovoj izbornoj kampanji. Naše obećanje je mi ćemo napraviti sistem koji je dobar za građane. Danas, kao što znate, partokratija je pojela sve segmente društva. I ona nije od ove crne vlasti. Ona je bila i pre onoj žutoj vlasti i pre ona crvena vlast, gde bez partijske knjižice vi ništa niste mogli i ne možete da ostvarite u Srbiji. Zato nam deca beže. Zato što bez partijske knjižice u Srbiji ne mogu ništa. Ne mogu da nađu posao, ne mogu da napreduju u, recimo, nauci, u obrazovanju, čim god da se bavi, bez partijske knjižice ništa. Ako ste privrednik, ako nemate partijsku knjižicu, za vas nema ni tendera, nema državnih poslova, nema ničega. Čak i u privatnom sektoru. Ove strane kompanije koje dovode u Srbiju, i one upošljavaju samo stranačke firme. Mi to zovemo burazerska ekonomija. E sad ta partokratija, to partijsko zapošljavanje, pa ti tajni ugovori, pa ta burazerska ekonomija, zato nam beže deca. Pametna deca, vredna deca, koja bi mogla nešto da izgrade ovde u Srbiji, beže jer ovde od stranaka to ne može. I mi hoćemo da uvedemo red i da to promenimo iz korena. Moraju da nas vode najbolji, jer ako nas ne vode najbolji, onda propadamo ovako kako propadamo. Kažite mi, da li neko od vas zna koje su kvalifikacije premijerke da bude premijer? Čime se bavila u životu pre nego što je postala premijer? Da li ste čitali njenu biografiju? Ili recimo ministra vojnog? Ili recimo ministra policije? Šta su radili ti ljudi? Kako su zaslužili da vode tako važne segmente društva? Pa onda nije ni čudo što propadamo. Dobro je da smo još živi sa takvim ljudima koji nas vode. E sad, mi smo dugo pričali o tome kako mi treba da uvedemo red i među nama da rešimo te probleme, da nas vode najbolji, a onda smo negde videli da postoji jedan problem iznad tog problema. Negde od 5. oktobra na ovamo, Srbija je strateški na jednoj politici koja se zove EU nema alternativu. Znači, mi ništa drugo ne možemo u životu nego samo taj EU.
I nekako su ubedili građane, i baš koristim tu reč ubediti, jer to vam je uvesti u bedu, odatle ide ubediti. Inače, kad govorimo o tome da hoćemo nešto pozitivno da uradimo, da kažemo uveriti ljude. E pa, ubedili su građane da je ta Evropska unija jedna dobra organizacija koja vodi računa o pravima ljudi, o slobodama, o ljudskim pravima, o demokratiji, pa se oni staraju, jeli, i pomoće da se ovde kod nas uredi ova naša Srbija, da nama bude dobro. Je li vam ovo liči na bajku za dečicu malu? Je li ovo otprilike to što jeste? Od 5. oktobra na ovamo je ova priča. Mi smo valjda potpuno nesposobni ljudi. Mi za ništa ne umemo. Nikad nismo ni umeli, nego nam treba neki tutor da nam dođe. Neka pamet, neka nevladina organizacija, nešto sa strane da oni nama objasne šta treba ovde da se desi. E sad zamislite, ta Evropska unija u stvari u međuvremenu je postala poligon za interese banaka i globalnih korporacija. Pa onda je izašla Velika Britanija iz Evropske unije, pa u stvari dominantna Nemačka u toj Evropskoj uniji. Pa kad ih pogledamo na Balkanu, Evropska unija je paravan za nemačku kolonijalnu politiku na Balkanu. I od one priče o nekom dobrom altruisti, valjda onome ko će da pomogne, dođe smo do golih kolonijalnih interesa. Šta je potrebno bankama i globalnim korporacijama? Profit. Na sve nas ne gledaju kao na ljude, nego kao na potrošače. Sloboda ljudi im je nepotrebna. Porodica je nepotrebna. Narod je nepotreban. Država je nepotrebna. Suverenost je nepotrebna. Važan je samo profit. I tako hoće da ustroje svet. Pa su onda shvatili da bi mogli da šire svoje interese, moraju da kontrolišu medije. Pa su svi mediji u vlasništvu tih globalnih korporacija. Pa onda moraju da kontrolišu i sudstvo, pa prave akademije, kreiraju nevladine organizacije koje finansiraju da bi nam pravile promenu sudstvu. Ne u Srbiji, ovo je u celom svetu. O čemu vam govorim nije rezervisano za nas. Ovo je agenda svuda u svetu. Gašenje porodice, gašenje slobode, gašenje suverenih država, gašenje suvereniteta, to je ono čime se bave svuda u svetu. To nije naš interes. Došli su do toga da kontrolišu i političare, da sprovode njihove agende. E sad, ta Evropska unija je u stvari paravan za to. Pričano je već o tom zakonu o rodnoj ravnopravnosti. Da vam kažem, problem im je što imali smo taj zakon o ravnopravnosti polova, jer imaju dva pola, muški i ženski. Nisu mogli da uvode treći. Pa su se onda dosetili da koriste rodna ravnopravnost. A koliko tih rodova ima? Ja znam, kod nas je reč rod za čoveka, to je narod, porodica, rodbina, to je rod. A koliko rodova ima? Uvode neke transrodne, na kraju neki koji se smatraju da su pegle, ili oni koji smatraju da su marsovci, treba i njih da prepoznamo kao posebne valjda rodove, jer i oni imaju prava. Ovo je potpuno ludilo. Jel? Nama su pod pritiskom Evropske unije promenili ustav i to falsifikovali glasove. Promenjen ustav. Pravosuđe su odvojili od naroda. Ovo su zaista teške stvari. Glavna reč koja je ugrožena u svemu ovome i ono što nas okuplja, nas suvereniste, je ta reč sloboda. To je reč za koju se borimo. I kažu mi često, ali sloboda se ne maže na lebac. Tačno, ne maže se ni vazduh na lebac. Ali bez vazduha ne može se živi. Čovek nije čovek bez slobode. To je rob. A oni hoće da nam kažu, živećete lepo, samo ništa se nećete pitati, mi ćemo sve da vam određujemo. Da vam kažem, ja ne želim takav život, niko od nas ne želi takav život. Ja želim slobodu za moju decu. Ta sloboda i ta suverenost je nešto što moramo da čuvamo. Evropska unija vam je mesto gde kad tamo uđete, praktično ste kazali, mi više ne odlučujemo o sebi i o svom narodu, nego smo predali nekom drugom da odlučuje u naše ime. Građani nisu svesni ovoga.
Šta građani žele kad im se kaže ta Evropska unija? Pa žele ekonomsku saradnju, hoće da putuju, hoće kulturnu saradnju, znači hoće povezivanje, što su normalne stvari. Ali nije normalno da vam se to podmeće s jedne strane, a s druge strane vam uzimaju slobodu odlučivanja. Ta Evropska unija hoće da nam uzme Kosovo i Metohiju. Hoće da rasture Republiku Srpsku. Hoće da rasture porodicu. Znači, teraju nas na ove stvari. Hoće da uvodimo sankcije Rusiji. To znači mi više ne odlučujemo o sebi. Mi nemamo kontrolu nad našim životima, mi ne upravljamo ni kako odgajamo decu, ni kako nam društvo radi. Ja mislim da nemamo prava da se odreknemo toga. Pazite, nije Srbija naša prćija, nismo je mi stekli negde, pa da možemo da kantamo s njom kako nam se svidi. Nego su neki ljudi, naši preci, živote svoje, krv, utkali u ovu našu slobodu. A naš posao je da to što su oni izgradili, što su nam dali, sačuvamo, da ojačamo i da prenesemo budućim naraštajima. To vam je smisao života, nema više od toga. E sad, oko tog posla moramo da se okupimo. Kad gledate veliki deo opozicije, oni uglavnom bacaju drvlje i kamenje na vlast. Da vam kažem, nije mnogo pametno. Jer da bi došlo do promene u Srbiji, mi moramo da uverimo deo glasača vlasti, deo apstinenata, da trebaju da promene svoj glas. Jer bez toga nema promene u Srbiji. Ne možemo da zovemo ljude sendvičarima, da ih vređamo. Moramo da nađemo argument, da im smireno kažemo šta treba se promeni u Srbiji. I to je upravo ono što radimo. Mi smo ozbiljni, odgovorni ljudi i na jedan ozbiljan način se obraćamo ljudima, govorimo gde su problemi i kako ih valja rešiti. Pod tim suverenitetom, odnosno uzimanje suvereniteta, ide na ekonomiji prvo. A to vam je uništenje domaće privrede. Kad uništite domaću privredu, zemlju ste učinili slabom. To je toliko jednostavno. I to su radili 20 godina. I znate, ove sve pljačkaške privatizacije, ovo rasturanje Srbije, se desilo pod budnim okom tih nadnacionalnih struktura Evropske unije, Svetske banke i MMF-a i svih njih zajedno. Njima je to sve bilo u redu. Zato što im je interes ne jaka Srbija, nego prostor za globalne korporacije. Mi treba samo da se osvestimo, i Jovana je govorila o tome. Kad shvatimo šta se dešava, više nam niko ništa ne može. Zato su ti mediji toliko ključni, jer truju ljude, i onda ljudi ne mogu da se snađu, sluđeni su, ne razumiju šta se dešava, ne vide neprijatelja, pa ne mogu ni prema tome da se postavi. Deo onoga što radimo je to osvešćenje, da objasnimo ljudima šta treba se radi. Nam kaže, nama treba domaća privreda. Niko od nas nema ništa protiv stranih investitora, ali moraju da dođu svojim parama. Ne ovo 10.000, 20.000, 50.000 po radnom mestu, nego svojim parama, pa ako hoćeš da investiraš, slobodno. Nikog mi nećemo da teramo, ni nemačke kompanije. A da vam kažem, nećemo im dati da 70% udžbenika štampa nemačka kompanija. E pa to ne može. I znate šta učimo decu u tim udžbenicima? Kaže, NATO je miroljubiva organizacija koja služi za mirenje zavađenih naroda. To našu decu učimo u udžbenicima koje piše nemački izdavač. To nigde u svetu nema. Naša vlast se predstavlja kao zaštitnik državnih i nacionalnih interesa, ali kad ih malo pogledate, fasada im je radikalska, a unutra kuca srce LDP-a. To je vlast. To je politika koju sprovode. Mi ovo treba da okrenemo. Hoćemo da ojačamo domaću privredu. Kako se to radi? Pa smanje se porezi i doprinosi. Ne mogu ovoliki 60% pa plus. Jer to udavi i napravi sivu ekonomiju koja je trećina ekonomije Srbije. Znači, mora se napravi jedan progresivan sistem i moramo da vodimo računa pre svega o domaćim porodičnim firmama, o domaćim porodičnim gazdinstvima, to treba da bude srce ekonomije. I to ide kroz smanjenje poreza i doprinosa, to ide kroz smanjenje birokratskog opterećenja. I znate ko voli veliku birokratiju? Ovo verovatno niste čuli. Velike korporacije obožavaju veliku birokratiju. I znate zašto? A kao kukaju stalno da im je to problem. Pa pošto su veliki, oni mogu sebi da priušte koliko hoćeš pravnika, koliko hoćeš ovih što se bave papirima i svaku će regulativu da srede na kraju. Jel? A kad uzmete porodičnu firmu, da može porodična firma da nosi toliki birokratski teret?
Ne može da zaposli te ljude. I onda to birokratsko opterećenje direktno guši porodične firme. E mi hoćemo to da okrenemo naopako. Pa onda nam kažu, čak ovaj nemački tenis što je trebao da dođe, pa je sad to malo stalo, valjda treba Švaba da nam dođe ovdje i nas uči kako prasiće da gajimo. Mislim, to je toliko apsurdno poslalo, kao da naši ljudi to ne umeju da rade. Znači, nama trebaju zadruge ili ovi industrijski, agroindustrijski kompleksi kao što radi Milan u Čajetini, gde praktično imate tu zadrugu, da je tako popularno nazovem, koja plasira proizvode, koja vam pribavlja repromaterijal, koji usmerava poljoprivredne proizvođače. I onda posao te zadruge i cijele državne politike treba da mi poljoprivrednik bude uspešan, da možda zaradi pare. Jer to će učiniti privredu jako. Problem vlasti je također što slabi sve i jača sebe. A to onda znači da slabi Srbiju. Jer Srbija je jaka samo kad imamo jaku vlast, jaku opoziciju, jak parlament, jaku demokratiju. Jer onda nas ne mogu slomiti. Treba da imamo konsenzus oko nekih državnih i nacionalnih pitanja i to je teško slomiti onda. Kad imate jednog čoveka koji odlučuje o svemu, to je mnogo, mnogo lakše lomiti. A mi svi hoćemo jaku Srbiju. Znači, vidite, ovo je mnogo blaži narativ. Mi pokušavamo ozbiljno da govorimo o ovim stvarima, umjesto da bacamo drvlje i kamenje na vlast. I hoćemo da im kažemo, ovo je rešenje, ovako to treba da se radi. Prema tome, glas za suvereniste na ovim izborima je glas da se ponovo preispita po nama ova pogrešna politika da EU nema alternativu, da se potpuno preispita privredna politika, da domaća privreda i poljoprivredna i domaća poljoprivreda budu centar onoga što radimo, da naši ljudi u našoj zemlji budu privilegovani, a ne stranci. I to ono dostojanstvo o kome je govorio Milan. Da vratimo dostojanstvo našim ljudima. A naši ljudi su i pametni i vredni. Nemojte da vam iko kaže drugačije. I znate da imamo IT industriju, ove freelancere, koji godišnje izvoze preko milijardu evra. I to kontra države, ne uz pomoć države. Na inostrana tržišta i zamislite, rastu godišnje po stopi od 30%. E to vam je domaća pamet. Mi treba da napravimo sistem u kome će ta domaća pamet da napreduje. Da razumemo svet, da razumemo šta se dešava u svetu, ova cela priča o ovim globalnim korporacijama, o EU, o tome kako radi svet je samo zato da budemo svesni. Nemamo mi nikakvu nameru da se mlatimo po svetu sa tim stvarima. Mi samo hoćemo da razumemo svet da bi zaštitili Srbiju i sebe. Ne mrzimo nikoga, ali da vam kažem, najviše volimo svoje. I ovo EU nema alternativu, samo naša deca nemaju alternativu. Samo Srbija nema alternativu. Ostalo su interesi. I ova stvar koja nam se dešava i koja je najteža u iseljavanje, da vam kažem, svaka velika sila kolonizuje negde. Treba da budemo svesni da nas na Balkanu, ne mislim samo Srbija, nego ceo Balkan, uključujući i bivšu Jugoslaviju, i Rumuniju, i Bugarsku, i Grčku, i Albaniju, kolonizuje Nemačka. Koji resurs joj treba? Pa mi, ljudi. Njihov ministar rada kaže treba im 400.000 ljudi, radnika svake godine. Mi smo taj prostor sa koga vuku većinu i to kvalitetne, kvalifikovane radne snage. I deca nam beže iz zemlje zato što je ovde napravljeno partijsko ludilo, pa onda jedini način da nešto urade u životu je da odu iz zemlje. Tako da najbolji pokazatelj koliko je dobra vlast je da li nam deca beže iz zemlje ili se deca vraćaju kući. Drugi pokazatelji, šarene laže i ružičaste predstave stvarnosti ne znače ništa. Jer dok nam deca beže iz zemlje, to vam je najčistiji glas da ovde vlast ne valja. I da nam valja menjati sistem. I to je ono zašto se mi zalažemo. Tako da pozivam nas tog 3. aprila, da glasate za suvereniste, da glasate za našeg predsjedničkog kandidata Branku Stamenković, broj 3, da glasate za listu suverenisti broj 10. Mi vas nećemo izneveriti, nudimo vam ozbiljnost,
nudimo vam znanje, ostvarenost. Mi smo svi ostvarili se u životu, radili neke ozbiljne stvari, kao sigurno i svi vi zajedno. Mi nismo karijerni političari. Mi nismo ušli u ovo zato što ništa drugo nismo mogli da radimo. Ili, recimo, opozicioni političari koji jedino čime su se bavili su nevladine organizacije, tamo su dobijali pare od stranaca, a sad su se setili da su zeleni. Znači, nama je ekologija u nama, pošto zdrav vazduh, voda i zemlja je zdravlje stanovništva. I mi tu politiku zastupamo od samog početka. Prema tome, glas za suvereniste je glas i za ovaj naš slogan koji kaže Srbija nije na prodaju. Šta tu nije na prodaju? Pa naša deca nisu na prodaju. Vazduh, zemlja, voda nije na prodaju. Naša suverenost nije na prodaju. Sloboda naših ljudi nije na prodaju. Tako da 3. aprila zaokružite broj 10, glas za suvereniste, to je glas da ne prodamo Srbiju, da je učinimo jakom i da od Srbije napravimo zemlju u kojoj se lepo i rado živi, iz koje ne beže naša deca. Živela Srbija!